Dobroveče, pratite emisiju U pravu ste. Ja sam Slavica Maksimović, a moji večerašnji gosti su Mirko Čikiriz iz Srpskog pokreta obnove i Zoran Krasić iz Srpske radikalne stranke. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. S obzirom da dnevna problematika prati aktuelnosti koje su bitne za život u Srbiji, da pogledamo odmah prvu temu. Međunarodni monetarni fond preporučio je Srbiji koje bi korake trebalo da učinimo. Povećanje PDV-a, smanjenje subvencija, transfera i mase zarada, proširenje osnovice poreza na dobit preduzeća, dohodak građana i poreza na imovinu. Znamo šta nam je činiti, ali u izbornoj godini da li se ovako nepopularne mere stavljaju pod tepih, daleko od očiju birača da o njima odlučuju novi ministri i vlada. Istovremeno stigla je i vest da se iz domaćih banaka za godinu dana odlilo ukupno 728 miliona evra, a samo je u januaru kroz banke iz zemlje izašlo 518 miliona evra. Prema svim prognozama, banke će nastaviti da povlače novac iz Srbije, a tokom ove godine može da se potroši i do 2 milijarde evra deviznih rezervi centralne banke. Građani i privreda teže će dolaziti do pozajmica banaka, to je evidentno, ali kakve nam je vesti doneo MMF i da li sam demant premijera da kako nije došlo do krahiranja pregovora, govori sam za sebe. Dakle, ekonomske teme večeras kao prva tema. Gospodine Krasiću, vi ste predsjednik odbora za finansije Skupštine Srbije. Da li vas je premijer uverio da nije došlo do krahiranja pregovora, kako je rekao, sa MMF? Pa sa gledišta Srpske radikalne stranke ti pregovori nisu toliko značajni da treba da se seku vene, znate. Ti pregovori su značajni za proevropske stranke u Srbiji i tako dalje. Ja sam guvernera upozorio na ovoj poslednjoj sednici odbora za finansije da na MMF neki gledaju kao uslov za opstanak, neko gleda kao uzrok problema, a ja gledam na MMF kao posledicu. Znači, posledicu koja se ogleda u ovom našem svakodnevnom životu, jer tamo gde se zakoreni MMF, tu prvo strada socijalna politika odgovarajuće države, smanjuju se socijalna davanja, ide se ka nekontrolisanoj divljačkoj privatizaciji i u ostalom dešava se ono što se nama desilo za proteklih 12 godina. Tako da u tom domenu tako se od strane Srpske radikalne stranke tumači MMF. Inače, za mene ništa ovo nije iznenađujuće, pošto ja već 10 godina u Skupštini upravo o tome pričam. Pričam čak i o onom Bečkom sporazumu iz 2009. godine, kada se Tadić zavetovao da će stranim bankama da omogući da 450 miliona evra svake godine mogu da iznesu iz Republike Srbije potpuno legalno, zato što su vlasnici skoro svih naših banaka, naših pod navodnicima, pre svega stranci. Što se tiče deviznih rezervi, mi imamo negde oko 11,5 milijardi evra deviznih rezervi, ali imamo lošu strukturu tih deviznih rezervi i imamo još jednu tragediju. Mi oko 3 nešto milijardi evra formalno pravno imamo, a nikad ih nismo ni imali. Ta sredstva se nalaze kod Centralne banke Sjedinjenih Američkih Država, Centralne banke Velike Britanije i Centralne banke Nemačke. To su sredstva koja služe za svaki slučaj kao neka rezerva, da se ne bi potopili strani investitori u Republici Srbiji. Znači imamo, to ništa nije novo, to je novo za ovoga koji je napravio ovaj prilog, ali ja o tome pričam već 10 godina, tako da... Posledice se sada vide toga što ste pričali 10 godina. Upravo vidimo, nikada nije bilo veći odliv deviza iz zemlje, čak najveći u poslednjih 5 godina. Pa sad pitanje je da li prave termine koristimo. Jedno je odliv, drugo je transfer, drugo je reinvestiranje dobiti. Da li mislite da je to sve posledica, ovo što se sada dešava, pogrešne monetarne politike u protekli godina? Pa ja moram da skrenem pažnju da je tamo još novembra 2000. godine napravljen jedan aranžman. Prvo je aranžman napravljen sa Švajcarskom, koja je navodno omogućila sa nekim sredstvima da steknemo neka prava vučenja pred Svetskom bankom, Međunarodnim monetarnim fondom, i onda je krenulo nekontrolisano zaduživanje. Ova država je danas zadužena preko 27 milijardi evra po svim osnovama. Znači, manite onu priču, javni dug, privatni dug, komercijalni dug, 27 milijardi dolara je dug koji postoji. U ovaj iznos nisam uključio dugove lokalnih samouprava.
To moram da vam skrenem pažnju, jer naše lokalne samouprave zbog, ajde da kažem, Dinkićevog koncepta finansiranja lokalne samouprave su bile praktično prinuđene za protekle 3 godine zbog uskraćenih transfera iz republičkog budžeta da se komercijalno zadužuju kod banaka na vrlo teškim osnovama. Tako da postoji jedna procena da kada bi neko hteo da saldira stanje u lokalnim samoupravama, verovatno naše lokalne samouprave u sledeće 2 godine bi dvogodišnje budžete morali da daju samo na vraćanje tih kredita. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija, zašto su potrošene te pare? Da li su namenske? Kako su potrošene? Jer od kada je došao zakon o javnim nabavkama, legalizovana je korupcija. Ono što operišemo kao podatkom, ajde, nije moj podatak, niti je gospodina Čikiriza, ono što javlja GRECO, jedna agencija Saveta Evrope, 20% sredstava ukupnih javnih nabavki nestaje. Pošto su naše javne nabavke negde oko 4 milijarde evra, vrlo lako se dolazi do cifre od 800 miliona evra, za koje može da se kaže, ajde, ako ne da su nestale, da su nenamenski potrošene. Tako da, to je jedna od vrlo važnih tema o kojoj će verovatno i tekako mnogo da se priča u nekom sledećem periodu. Gospodine Čikirizu, kako vi gledate na sporazum sa MMF-om i da li je važno da se obnove pregovore o reviziji aranžmana? Za nas je svi aranžmani sa MMF-om su omogućili pre svega makroekonomsku stabilnost, omogućili su redovnu isplatu penzija, redovnu isplatu plata. Ovih dana je stiglo upozorenje i Fiskalnog saveta da zaista neke ekonomske mere u makroekonomskoj politici treba korigovati i stanovište Srpskog pokreta obnove je slično stanovištu Fiskalnog saveta. Mi možemo dati oprečno mišljenje da li treba sarađivati sa MMF-om, da li je naša ekonomija izolova ekonomija u eri globalnih ekonomija i njihovih međuzavisnosti i tako dalje. I tu se sigurno razlikujemo. Mi mislimo da u toj međuzavisnosti ekonomija, kada u zemljama Evropske unije postoji jedna valuta, kada postoji de facto maltene i zajednički budžet, kada zemlje Evropske unije ulažu ogromna sredstva za spas evropskih ekonomija, Grčka je najbolji primer, bilo je sličnih problema i u Irskoj i tako dalje. I mi mislimo naravno da je u vašem prilogu dosta tačnih podataka koje sam i ja sam kao poslanik u Skupštini iznosio. Recimo u tom glomaznom još uvek zatvorenom sistemu koji se zove Železnica Srbije, ogromne su subvencije koje nemaju svoje puno opravdanje, a naši vozovi su danas na nivou vozova 19. veka sa prosečnom brzinom, ne znam, od 35 ili 40 km na sat. Naravno da železnice svuda u svetu imaju pomoć države, ali je ta pomoć itekako kontrolisana. Kod nas je to jedan zastareli, kako sam ja u Skupštini rekao, tromi autistični komunistički sistem. Takvih primjera u našoj zemlji ima mnogo i to sve o čemu pričamo, to nisu evropski principi. Evropski principi su subvencije poljoprivredi, u pomoć razvoju malog i srednjeg preduzetništva. U toj meri ovdje je napravljeno nekih pomaka, ali nedovoljnih. I u pogledu nasleđenog stanja 2000. godine bilo je dosta i danas ćete u javnosti čuti kritika oko reforme bankarskog sistema. Mnogi žale za onim bankama koje su davale jednu vrstu kredita. Građani koristili za druge namene, bez ikakve kontrole, bez ikakve odgovornosti i tako dalje. I čini nam se da je zaista da su najbolje reforme napravljene upravo u oblasti bankarskog sektora, da su banke, bez obzira što nose nazive stranih banaka, domaća pravna lica, da su veliki depoziti. Mi smo 2008. čini mi se krajem godine doneli zakon o povećanju osiguranja depozita naših građana, tako da država faktički do uloga bankarskog od 50.000 eura u slučaju da se desi da neka banka ode pod stečaj ili bude likvidirana i tako dalje, država je preuzela obavezu da
iz svojih sredstava građanima isplati tu vrstu obaveze. Možemo, znači, pričati, dosta je u javnim financijama nesređenog stanja, dosta je svega toga sa čim se mi u potpunosti ne slažemo. Znači, ono što je najbolje, i da, pomenuti su i dugovi i zaduživanja. Mislim da je gospodin Krasić u velikoj meri u pravu što se tiče lokalnih samouprava, a lokalne samouprave upravo zbog toga što nije izvršena prava, pre svega fiskalna decentralizacija, su jako teškom položaju. I onako mala transferna sredstva su im i zakinuta i neredovno isplaćivana i zaista lokalne samouprave su bile u obavezi da se zadužuju. To o čemu mi pričamo sada, to nisu evropski principi kojima mi težimo. I mislim da i gospodin Krasić će se saglasiti da mi smo iz SPO-a iskoristili svaku priliku, bilo koja tema da je bila, da ukažemo na proces decentralizacije, pa i fiskalne decentralizacije, jer ako težimo Evropskoj uniji, a težimo, i to je opredeljenje i stranaka koje čine vladajuću većinu, i na toj listi smo i na toj političkoj ideji dobili prethodne izbore, onda sve ovo negativno o čemu pričamo i o čemu je gospodin Krasić pričao i o čemu ja pričam, a to je zaista duga tema i može mnogo toga da se priča, to nisu evropski principi. I oni ostavljaju zaista negativan utisak kod svih nas koji se zalažemo za te principe i zbog toga je kritička reč Srpskog pokreta obnove u parlamentu uvek bila u toj najboljoj nameri. Što se tiče javnih nabavki, mislim da i najava je da će ponovo doći do izmene zakona o javnim nabavkama i analize su pokazale da su i posle prvog i drugog zakona o javnim nabavkama ostvarene velike uštede. Zamislite situaciju od pre nekoliko godina dok nije uopšte bilo zakona o javnim nabavkama, kad su neposrednom pogodnom, direktnom pogodbom se završavali svi poslovi, koje su tu zloupotrebe bile, koji je tu stepen korupcije bio i tako dalje. Sigurno je da zakon o javnim nabavkama nisu u potpunosti iskorenili korupciju i zvanični podaci pokazuju da je korupcija u našoj zemlji i dalje. I među najvišima u Evropi. Da, naravno. A kada govorimo o... I izvinite još nešto samo, znači neki pokazatelji na koje mi stalno upozoravamo kao na alarmantne primere i situacija u kojoj se večeras nalazimo u studiju je politički najčistija situacija. Gospodin Zoran Krasić i njegova stranka od početka se zalažu protiv članstva naše zemlje u Europskoj uniji. Mi imamo suprotan politički stav i zbog toga, kažem, sada možemo razgovarati i o sljedećem. Mi smo zemlja sa najvećim stepom nezaposlenosti u okruženju. Mi smo zemlja sa najmanjim platama u okruženju. Mi smo zemlja koja je stvorila u nekoj meri ambijent za strano ulaganje, ali vidi se da i odlaze investitori i zaista primjer US Steel-a pokazuje da je to posljedica zaista direktna, par excellence posljedica svetske ekonomske krize, ali mi smatramo da treba stvoriti još povoljniji privredni ambijent. Ova vlada je i mnoge lokalne samouprave koje su zbog toga što su dobro uradile nešto za građane čak bilo dvostruko kažnjene. Mnoge lokalne samouprave su napravile industrijske zone. Zatim su oslobodile potencijalne investitore najvećeg dela lokalnih komunalnih taksi i lokalnih prihoda za određeni period samo da bi investitori došli i da bi zaposlili ljude i onda uskraćene su bile za svoje izvorne prihode sa jedne strane, a sa druge strane su bile uskraćene za transferna sredstva iz Republike i za fiskalnu decentralizaciju. Pa Kragujevac ne može da bude, Kragujevac je dobar primjer dobrog odnosa lokalne samouprave prema investitorima, ali Kragujevac je imao, čini mi se, snažnu podršku zato što je važan centar, važan industrijski privredni centar metaloprerađivačke industrije i on je imao zaista svih ovih godina, čak i 90. godina, snažnu podršku iz Republike i zarad očuvanja socijalnog mira, a kasnije za dolazak investitora. Mi bismo želeli to što se dešava u Kragujevcu da bude opšta pojava i opšta slika odnosa države prema lokalnim samoupravama, ali također i ponašanja lokalnih samouprava, ali to je danas, nažalost, u Srbiji izuzetaka ne pravi.
Vidimo situacija, gospodin Krasić, već smo prešli na investicije. Da li vi isto smatrate? Da li je Kragujevac dolaskom velikog investitora, kakav je Fiat trenutno u situaciji takvoj da se je krenulo nešto na bolje ili je zapravo i dalje, kako su mediji volili da pričaju, dolina na gladi? Pa ja koliko znam, 31.12. su isporučili 200.000 automobil, znate. To je dobar primjer, ali isto tako kažu... 200.000 automobila su isporučili prošle godine, znate. Pa naravno oni koji su projektovali tu situaciju sa zastavom da vam vrte Labudovu pesmu još 25 dana. Oni bi još pozivali se na krivog Miloševića, a vidite sad je kriva svetska ekonomska kriza. Pa, znate i sami da je onih 10.000 evra za svako industrijsko mesto dato svakom poljoprivrednom domaćinstvu, 16 puta bi veća korist bila za Srbiju, ako ništa drugo, makar ne bi bilo ovoliko napuštenih sela. Ili bi se neko makar vratio u ova naša sela da reši svoju egzistenciju, a ne da bude socijalni slučaj na periferiji nekog od ova naša 4 grada, jer ovo drugo sve možemo da zaboravimo, s obzirom da megapolisi se stvaraju da bi se skoncentrisali i socijalni problemi na jednom mestu. Priča o investicijama iz inostranstva je priča o praznom. S obzirom na nisku konkurentnost Srbije na... Ne. Pustite to. Nemojte baš mnogo da čitate novine. U projektu Evropske unije uopšte ne stoji da Srbija bude poljoprivredno-industrijski razvijena zemlja. Oni sve što su dali tih kredita, dali su da bi se sredila infrastruktura i da bi se pripremio ili prilagodio državni ambijent za njihove potrebe. Ovde vi nemate nijedan kredit sa kojim je otvoreno radno mesto. A kad se pogledaju ukupna ulaganja, to je pre nekoliko dana, pre mesec dana možda, na jednom javnom slušanju u Narodnoj skupštini, i ova žena što vodi tu kancelariju za pridruživanje rekla da je, što se tiče privrede, uopšte, ulaganje iz Evropske unije 8,58% od svih sredstava koja su navodno došla, što kredit, što pomoć, što donacije, itd. I onda se tu vidi. Evropska unija ne želi da se ovde proizvode proizvodi sa kojima bi se konkurisalo njima. Već da ovde imaju jedan siguran prolaz da njihova roba tutnji, to je njihov interes u oblasti ekonomije. Drugo nije. Sad, mi imamo elitu, Čikiriz ne pripada toj eliti, onda je podršku toj eliti. Nešto priča da je kritikovao, međutim za sve zakone je glasao za ovih 4 godine, ali nije to bitno. I to je normalno s obzirom da... Pa, to je normalno s obzirom da pripadaš vladajućoj koaliciji. Naravno da ćeš da podržavaš ono što vlada predloži, to je sasvim normalno. Ali kad se nešto kritikuje, onda se podrazumeva da se glasa protiv, a ne da se glasa za. Ali dobro, to je ta sudbina svih koalicija, znate. Sada, ako se to sve stavi na neki sto, mi smo do pre nekoliko meseci živeli po evropskim standardima. U očekivanju kandidature. I vaši gledaoci su pogrešno informisani. To je pitanje da li možemo eventualno da budemo kandidati za početak razgovora, a ne da li budemo članovi. Mi članovi Evropske unije nikada nećemo biti. Nikada. 2389. godine. Tada možda. Ali ima da se vrti priča, investicije, pristupni fondovi. Znate, kad se kaže pristupni fondovi, vaši gledalci kažu, sad ću ja da zagrabim neki kajmak od tog kolača. Ma jok! Zagrabit će oni koji su na vrhu proevropskih stranaka, koje računaju da mogu da budu u novoj vladi i malo da omaste svoje vrtove. A da se vratimo na one banke. Pa ako su toliko te banke bile neuspešne, zašto nije završen stečaj tih banaka? Zašto za Agencija za osiguranje depozita krčmi tu imovinu? Pa pazite paradoksalnu situaciju. U Beogradu je bilo sedište bivše SFRJ. Suzila se država. Sad je samo Republika Srbija. Državni organi uzimaju u zakup poslovni prostor. Pa gde je onaj onoliki prostor koji je bio taman za celu SFRJ? Ali ne, sad se uzima u zakup, jer administracija mora da bude po briselskim zahtevima. I imamo, ja mislim da i Čikiriz ne zna koliko imamo agencija. Neki kažu 136, neki kažu 103. I mi mislite da je mnogo. Mnogo je agencija. Mnogo. Ali pre 7 godina kad je krenula ta agencomanija,
Mene kazniče u Skupštini. A sad ovi koji su na vlasti kažu ne trebaju nam agencije. Ne trebaju nam toliko agencije. A to je jedan kapilarni sistem gde se niko ni za šta ne pita. I svako može sa svakim da završi bilo koji posao. Jer vidite, danas nema struktura države. Državne vlasti kod nas ne postoji. Vi kad se obratite nekom, nisam nadležan. 90% slučajeva se to... Ali, ako calnete, odmah se pojavljuje nadležan. I to je problem korupcije koju smo zaključili smo visoka, ali šta uraditi? Koje su po vama dobre mere u ovom trenutku sada da preživimo 2012. Da ne idemo dugoročno? Pa sad ću da vam dam nešto što sve agencije koje se bave istraživanjem javnog mnjenja su registrovane i nema nekih velikih neslaganja. Tu su negde. U promilima se ne slažu. Ali naravno, drugi deo njihovih istraživanja se navodno koristi za neke dnevno-političke stvari. Evo sad. Šta pojedinac misli kako je stanje u Srbiji? Iako treba da se daje ocena od 1 do 5. Prosječna ocena 1,8. Kako vam je sopstveno stanje? Ocena 2,25. Pogledajte. Očekivanja za 2012. godinu. Biće bolje, kažu 16,2%. To samo mogu da kažu ljudi koji pripadaju organizovanom kriminalu, koji su tajkuni i koji rade u državnoj službi na nekim funkcijama. Šta kaže običan svet? Biće isto 34%, biće još gore 41,8%. Idemo dalje. A kako sprečiti da ne bude još gore? Koje su to mere po vama? Odreći se samoubilačkog puta, Evropska unija nema alternativu i prihvatiti princip Srbija nema alternativu. A kada su u pitanju ekonomske mere? Pa ja mislim šta to znači? I jedna i druga deviza nosi sa sobom i ekonomske mere. To znači ako Srbija nema alternativu, šta? Podsticati privredu? Srbija nema alternativu, znači da sve svoje potencijale treba da usmerimo, da oživimo privredni život. Što podrazumeva i da tajkuni plate ono što su dužni državi, a to se zna koliko je, bez obzira na ovo što je Guta pravio kerefeke sa spiskovima dužnika, smeškate se, ali on je tamo pola stavio u spisak onih ljudi koji maltene ne postoje, tako beše, ali nema glavnih igrača, glavnih garagana, pa da se preispitaju privatizacije, da se vide koje su zakonite, koje nezakonite, i odmah može da se reši taj problem dovoljno, samo da se pohapse svi koji su radili u agenciji za privatizaciju. Naročito ona prva grupa koja je radila, koja je sad pobegla u državna javna preduzeća, kao eksperti, sa 2 kursa i diplomom ispod oluka Narodnog pozorišta. Pa da se vidi ko je privatizovao, zašto je privatizovao, za koliko je privatizovao, šta je zatekao, šta je prodao, jer vi znate prve privatizacije kakve su bile. Veća aktiva nego kupovna cena, tako beše. Kupi za 200.000 evra, pa rasproda samo zalihe gotove robe što ima. Ili raskrčmi one metale u gvožđe, ili od hale napravi magacinski prostor, ili od poslovnog prostora izda u zakup drugima i rentira celog života, baš da briga, promenio delatnost, frizeri napušteni iz frizerske organizacije Beograda, svi lokali danas, ekskluzivni kafići i tako dalje. Pa znate šta? Pa tako može svako da bude uspešan. Važno da ima samo sponzora u vlasti koji neće da ga progane, je tako? I zagarantovanje uspeha. Pa nema da me vučete za jezik, kad ja vama pričam u Lazarevcu ovdje. Pa imate vi vašu Kolubaru, znate vi najbolje šta se to radi, kako se to radi. Pa vi to najbolje znate. Imate 17 sindikata u Kolubare, tako beš? Ima dosta, da. Pa znate, kad se kaže danas sindikat, šta se misli u Evropskoj uniji? Svaki sindikat koji kontroliše jedna organizovana mafija. I ako gazda bude dobar, sindikat je miran. Ako gazda nešto nije platio reket, aktivira mu se sindikat, jadnici se pobune u najboljoj nameri, zbog plati nešto, američki dohod. Pa to je obrađeno, to već u knjigama opisano sve. Znate, logika Srbija nema alternativu podrazumeva da sve svoje snage skoncentrišemo i da krenemo. Danas 1 promil bolje nego juče, sutra 1% bolje nego danas, ali polako, strpljivo, znamo koje su vrednosti. Zamislite samo nekoliko stvari. Javne nabavke da se
sačuvaju ovih 800 miliona evra. To nije sporno, to svi znaju. To je prva stvar. Druga stvar, tajkuni da vrate ono što su dužni. Znate, danas jurite čoveka, danas se juri čovek koji živi na selu, sam. Ima poljoprivrednu penziju 8 ili 9 hiljada dinara. Još mu je to nametnuto, penzijsko-invalidsko osiguranje. Ja to mogu kvalifikovano da pričam, jer sam 85. godine radio u Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja i bio jedini u Srbiji koji nije išao da reklamira, da laže seljake o tom obaveznom penzijsko-invalidskom osiguranju. I vidite, jedva krpi kraj sa krajem. Njemu taksimetar radi na broju. Da li potrošio, da li ne potrošio struju, nešto mora da plati. Pa mora i za RTS-a, tako, po brojilu ide taksa na brojilo za RTS. Šešelj je predlog. Žarko Korać je... Šešelj. Dobro, mislim da ima dosta takvih... Žarko Korać, taj zakon je donet 2002. Jeste, ali je Šešeljeva ideja? Ja ti opet skrećem pažnju. Plaća se taksa po zakonu iz 2002. godine. Znaš? A taj zakon 1993. godine. Ja ću ti drugi put, sad mnogo komplikovano. Dobro, ali takvih primjera ima dosta i mi smo svi svesni u Srbiji toga. Šta... Dobijaju seljaci optužnice zbog neplaćenog duga od 100 i nešto hiljada za struju. A on jadnik nema ni za hleb. I isključuju se struja i znamo ima tih primjera zaista dosta. Pa znam. Da, pitanje je... Gospodine Čikiri, koje su to mere? Šta da se uradi? Pitanje je šta je rešenje. To, ja mislim da građane interesuje i ove istraživanja slične vrste koje je prezentao gospodin Krasić imamo i mi. Ali i bez istraživanja. Vi danas na ulici, na svakom mjestu u Srbiji ne vidite nadu na licima ljudi. 2000. je bilo mnogo gore, ali je postojala nada. Sada je nada ubijena. Ubijena je sa mnogo grešaka, usled mnogih objektivnih okolnosti, ali najčešće su vlade posle 2000. pravile velike greške. Mi smo nekoliko puta na glavnim odborima naših stranaka rekli da je svuda u Srbiji Kolubara i da je Kolubara jedan pravi primer javašluka koji je nasleđen, a koji nije rešen. O privatizaciji u Srbiji, nažalost, mi možemo navesti nekoliko dobrih primjera privatizacije koji su po našem stanovištu trebali da budu pravilo, a oni su izuzeci. Izuzeci su privatizacije na način na koji ih je prezentao gospodin Krasić. Ali ja bih rekao još neke pokazatelje koji idu u prilog toga da mi treba da budemo zemlja članica Evropske unije. Vidite šta se dešavalo u Hrvatskoj. Hrvatska će sredinom sljedeće godine postati članica Evropske unije. Tokom predizborne kampanje u Hrvatskoj je ispitivano finansijsko poslovanje vodeće Hrvatske demokratske zajednice. Može li neko danas da zamisli situaciju u Srbiji da se ispituje finansijsko poslovanje neke od vodećih političkih stranaka? U Hrvatskoj je optužen za korupciju doskorašnji premijer Hrvatske. Evropska unija je rekla, ako želite u društvu uređenih država, uređenih pravnih sistema, sa tim ne možete. I onda je, čini mi se, pod pozitivnim pritiskom Evropske unije sve to izdešava. U zemljama Evropske unije, na tržištu od 500 miliona ljudi, radi negde oko 1 milion naših građana, koji u velikoj meri izdržavaju porodice u Srbiji i njihovu ekonomsku stabilnost. Gospodin Krasić kaže Srbija nema alternativu, pa i mi se slažemo da nema alternativu, ali gde je budućnost Srbije, u kojim savezima, da li u evroazijskim, da li pokretu nesvrstanih ili u Evropskoj uniji. Naš izvoz u Crnu Goru je veći od izvoza u Rusiju. To javnost također ne verujem da dovoljno zna. Naš izvoz na Kosovo je 150 puta veći od izvoza u Kinu. Ili izvoz u Hrvatsku je nekoliko puta veći od izvoza u Indiju, Brazil i još neke druge zemlje koje se nama preporučuju kao zemlje s kojima mi treba najbliže ekonomske odnose da sarađujemo kao šansa za Srbiju i tako dalje. I šta ja znam. Evroazijska unija
za koju mnogi smatraju, čak i predstavnici Srpske radikalne stranke, pošto kažu da nama mesto nije u Evropskoj uniji, mi mislimo da upravo i Srbija, kada dobije status kandidata, pa počnu pregovori i tako dalje, da će pred Srbijom, zato što očigledno mnoge stvari nismo zbog 1001 razloga sposobni sami da rešimo, da će Srbiji biti postavljeni ti zadaci koji u potpunosti odgovaraju Srpskom pokretu obnove. Ako je zadatak Evropske unije, odnosno osnova na kojoj počiva Evropska unija, ravnomeran razvoj zemlje i svih njenih regiona, oživljavanje sela i tako dalje, a mi u Srbiji imamo sela koje odumiru. Po zadnjem popisu nas ima 400.000 manje nego pre 10 godina. Ako imamo najcentralizovaniju u finansijskom smislu zemlju u Evropi, ako se 70% kapitala okreće u beogradskom krugu dvojke, onda je to potpuno devalviranje evropskih vrednosti i osnova na kojima počiva Evropska unija, a, kažem, kad bismo dobili kandidaturu, pa datum za počinjanje pregovora, sve to bismo morali da rešimo na pozitivan način, a mi mislimo da je to upravo u vrhunskom nacionalnom interesu Srbije. I ako pogledate danas program Srpskog pokreta obnove, znači osnovni principi na kojima je zasnovan naš program su osnovni principi Evropske unije. I zato smo mi jedina desničarska, jedina nacionalna stranka. Hajde da pričamo u drugoj temi, složit ćete se sa principima Evropske unije. I da se vratimo na dnevno ekonomske probleme, evo za kraj ove teme samo. Da li očekujete rebalans budžeta do kraja izbora i da li to podrazumeva uštede, smanjenje penzija, administrativnih troškova, administracije i naravno subvencija? Da li su to mere koje nalaže MMF? Mi nismo za smanjenje penzija, ali za smanjenje subvencije i ostale ekonomske mere jesmo i mislim da je rebalans budžeta verovatno neminovnost i to nije samo mišljenje naše, mislim da je to mišljenje svih, pa mislim i gospodine Krasića. Koliko je to nepopularno za političare u ovom periodu? Političar kada upravlja zemljom ne može da donosi samo popularne mere. Helmut Kohl je uveo evro u Nemačku, odrekao se nemačkog nacionalnog ponosa, nemačke Deutschmarke i znate koju je podršku građana imao za tu meru? Samo trećina Nemaca je to podržavala, a danas Angela Merkel i Nemci daju iz svog budžeta 100 miliona evra za spas ekonomija ostalih zemalja članica Evropske unije, smatrajući da je to u interesu njihove nemačke ekonomije. To je ta međuzavisnost ekonomije o kojoj sam ja pričao s početka ove emisije i zbog toga mislim da su jedine šanse Srbije za stvaranje opšteg ambijenta i ekonomskog i sveukupnog ambijenta naše punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Dobro, sada da pređemo kratko na reklame pa se vraćamo na drugu temu. Dakle, odmah posle reklama prelazimo na drugu temu. Raspisivanje izbora se uveliko očekuje, kampanje se zahuktavaju, špekuliše se o mogućim koalicijama, a članice do sada vladajuće polako se udaljavaju. Ujedinjeni regioni Srbije i Preokret okupili su oko novih ideja stranke od kojih je protekle 4 godine zavisila skupštinska većina. Na političkoj sceni Srbije aktuelan je i najnoviji raskol u Srpskom pokretu obnove. Da li su dve u postkomunističkoj parlamentarnoj demokratiji najstarije stranke pretrpele od prethodnih izbora do danas najveće potrese i da li je i to samo deo demokratskog razvoja društva? Dakle, pričamo o aktuelnim političkim procesima. Gospodine Čikirizu, kako vi doživljavate kampanju vaših dojučerašnjih predstavnika u vlasti, ministra Srećkovića i državne sekretarke Čeković? Mi smo 2008. godine nastupali na listi za Evropsku Srbiju, čija je glavna stranka na toj koaliciji bila Demokratska stranka.
Tada smo definisali kao krajnji cilj politike da na završetku mandata te vlade i tog skupštinskog saziva Srbija postane kandidat za članstvo u Evropskoj uniji i da dobije datum za otpočinjanje pregovora uz, naravno, sva ostala obećanja, ali mislimo da je taj evropski put Srbije rešavao maltene najveći deo naših problema. I to naravno da mislimo i danas. Jula prošle godine se desilo to što se desilo na Kosovu sa barikadama i mi smo, nažalost, smatrali da će barikade koje su postavljene, za koje se u početku je postojala podrška glavne stranke, mislim na Demokratsku stranku, kasnije ta podrška izostala, pa je onda bilo neodređeno stanje oko referenduma, pa su onda rekli da je i referendum štetan po državne nacionalne interese. Mi smo tada iznenali političke stavove koji su se u potpunosti podudarili sa političkim stavima Liberalno-demokratske partije. I mislim da će se gospodin Krasić složiti, i to javnost zna, Liberalno-demokratska partija je sve ovo vreme glasala za sve takozvane evropske zakone, odnosno zakone od kojih nam je koji su bili značajni za našu kandidaturu. I taj politički razlaz u tom delu, a mi bismo voleli i sada i tada da u političkom smislu nismo bili u pravu. Ali se pokazalo da su upravo te barikade na severnom delu Kosova bile glavna prepreka i regionalno predstavljanje Kosova i tako dalje. Zapelo se bilo oko zaista trivialnih stvari. Gospodin Cooper, posrednik Evropske unije, predlagao da na regionalnom predstavljanju kod predstavnika kosovskih Albanaca da na tabli piše Republika Kosovo koju ne priznaje država Srbije. Zaista ne priznamo i nikada nećemo priznati. A naši su tražili da piše rezolucija 1244 i tako dalje. U svakom slučaju nas je to u decembru koštalo kandidature. I naravno da smo mi očekivali od svih naših predstavnika u vlasti da sprovode politiku stranke za koju su glasali svi stranački organi. To se nije desilo, bilo je problema, ti su ljudi isključeni. Mi smo sada došli u jednu situaciju, ili da Srpski pokret obnove insistira na ostavci dvoje ljudi, a te pozicije ne tražimo za našu stranku, ili da do kraja damo svoj puni doprinos da pokušamo da Srbija dobije status kandidata. Mislimo da je i građanima jasno da su to dvoje ljudi samo poslužili kao batina u tuđim rukama, da se popularnost preokreta, koja je u decembru mesecu bila između 12 i 14% i koja je zadirala u biračko telo drugih stranaka koje su se, kažem, takođe s nama činile listu za Evropsku Srbiju, ali koje su očigledno od tog evropskog puta malo skrenule ili zalutale ili su pogrešno procenjivale i onda je to za mene logično, znači, pazite, u svakoj političkoj stranci se stalno... Ali postoji frakcije, pogotovo u svetu. Ne postoji. U svetu, da, postoje. Ne, ali pazite, znači... Moraju li svi članovi da uvek imaju isto mišljenje? Ne, ali kad većina glasa za neku odluku, onda je to, znači, mi smo imali na svim sastancima do duše manjina, beznačajne, ali postojale su i druga mišljenja. Možda smo im imali dileme koje smo naravno raspravljali. Po našem statutu, nema ni po statutu ni jedne stranke na političkoj sceni Srbije, niko nema pravo ni da stvori frakcije, ništa, niti je frakcija stvorena, niti je postojala osnivačka skupština, niti su se videli ti ljudi. Jednostavno je jedan čovjek seo u kabinetu, napisao ja sam formirao frakciju i onda je to javnost nekritički prihvatila zarad medijskih manipulacija, ali ja mislim da je ključna stvar koja građane Srbije interesuje da li će se blokirati rad parlamenta. Predsjedništvo Srpskog pokreta obnove je donelo odluku jednoglasno da mi se vratimo u skupštinske klupe, da ceo mandat Srpski pokret obnove, kao što smo i ove 3,5 godine odradili korektno, konstruktivno, bez jedne jedine ucene sa naše strane. Sve što smo kritički rekli bilo je u najboljoj nameri i ovo večeras što sam pričao i gospodin Krasić zna koliko puta su bili kritički tonovi od nas, poslanika Srpskog pokreta obnove. To je sve bilo, čini nam se, u interesu države i u interesu građana, jer zaista u bilo koju sferu društvenog, ekonomskog i političkog života da zakopate, vidite da dosta toga ne valja. I Srpski pokret obnove
nije zadovoljan stanjem u Srbiji i mislimo da je časno reći javno da mi stanjem u Srbiji nismo zadovoljni i rekli smo zbog čega. U nečemu se slažemo sa koalicijnim partnerima, u nečemu ne, ali mislimo da sve što je, pošto je antievropski front udružen i pošto oni u vraćanju Srbije u izolaciju, u udaljavanju Srbije od Evropske unije vide šansu za sebe prirodno, tako mi mislimo da sukob i neki politički rat između proevropski orijentisanih stranaka ne treba da postoji, da mi treba da budemo svi na obali jedne reke. Ovo je, kažem, večeras najčistija politička situacija. Sa jedne strane imate predstavnika jedne stranke koja je od početka protiv Evropske unije, sa drugog strane neko koja je od početka, zato da mi budemo članice Evropske unije, a najgori su oni između, koji su jedan dan za Evropsku uniju, drugi dan protiv, puste građanima po važnim političkim temama, kažu neka se građani izjasni i tako dalje, jer je nepopularno reći često istinu, ali ja ću, kao potpredsjednik stranke i poslanik, predložiti stranačkim organima da kada se raspišu izbori, da mi na sljedećim izborima nastupimo u okviru pokreta Preokret. Postavlja se to pitanje šta ćemo mi kao monarhistička stranka sa strankom liberalne orijentacije koja je stranka centra. Pa znate kako, mi naprosto ni do sada se nijednog koalicijnog partnera nismo nagledali na Ravnoj Gori, ni gospodina Tadića, ni Dinkića, ni Vesne Pešić, ništa. Mi smo jedina monarhistička stranka. Mi ostajemo verni našim tradicionalnim izvornim stranačkim principima, ali ono što nas spaja sa liberalno-demokratskom partijom, što nas je ujedinilo sa svim strankama na listi za Evropsku Srbiju, to je evropska budućnost Srbije, a Evropa je prepuna jedinstva različitosti. Kao što znate, u Evropskoj uniji su i kraljevine, i monarhije, i levičari, i desničari. Ono što ih spaja, to su zajedničke evropske vrednosti. Gospodine Krasiću, vidite koliko novinari lažu. Kažu da ja najviše pričam u Skupštini, ste ga čuli? Da. Samo kad uzmete. Ne može da ga zaustavite. Da vam ja to vrlo prosto objasnim, da svima bude jasno. I vaša stranka je također prošla kroz... Sve se to zna. Samo da vam kažem nešto. Na političkoj sceni Srbije postoji samo jedna podela. S jedne strane je Srpska radikalna stranka i sa druge strane su sve ove stranke. Da pratite? Da. Svi su oni za Evropsku uniju. I ovi neobavešteni što su 17 Srba isporučili Haškom tribunalu, isporučili su ih, je to bio uslov da se približe Evropskoj uniji. Sad su navodno neutralni, malo kao francuske sobarice, dok se ne dovate Kolubare, prave stranku i tako dalje. Da ne pričamo dalje. Ja neću da ulazim u te lične odnose jedne stranke, jer nije pristojno pričati o tome šta se dešava u nekoj stranci, oni to najbolje znaju. Dobro je što ste primetili da postoji jedan tata koji pravite varijante, a čekiristi vi mogu da pročitaš i ovu knjigu Wikileaks mi javlja. To su one depeše iz američke ambasade. Amerikanci kažu sve je tačno, samo da zaštitimo se to više ne objavljuje. Pa ćeš da vidiš kako je Miki Rakić napravio Srpsku naprednu stranku, kako su obrađivali Vučića i Nikolića i tako dalje. Ali da se vratim na ovu temu. Znači, postoje dve grupacije. Znači, Srpska radikalna stranka i sve druge političke stranke. I sada kad uzmete ove ankete koje se ne objavljuju, a to je, između ostalog, za odnose bolje sa Rusijom, koga prepoznajete kao neprijatelja, evo ja se ponosim. Narod je očigledno prepoznao moje reči, pa kaže, najveći broj ispitanih, kaže, ko su najveći neprijatelji srpskog naroda? Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Nemačka, Francuska, Hrvatska, NATO. Kaže, ko su najveći prijatelji? Rusija, Kina, Makedonija, Rumunija, Grčka, nesvrstani. Da vam sada ne iznosim moje podatke o obećanjima i tako dalje, što se tiče NATO-a da vam ne pričam i to sve je jasno i tako dalje i tako dalje. I sad je velika gužva u ovome što Čikiriz priča. Samo Čikiriz, danas je 2012. nije 2000. godina. 2000. godine to možda moglo da prođe sa Evropskom unijom, 2012. ne može. Danas mi živimo po evropskim standardima. Kad se kaže Evropska unija, gubitak radnog mesta, evropske banke, 500.000 familija ne može da isplaćuje kredite, duguje stranim bankama. I da ne ređam dalje sve ove crne stvari. I meni je mrsko da to sve ponavljam. I danas se stvaraju startne pozicije. Ko će da ukrade deo od ovih 80% građana koji su protiv NATO pakta i Evropske unije, koji ne vide Srbiju u NATO paktu i Evropskoj uniji i ne žele da čuju. A Čikiriz i njegovi se grabe za onih 20%.
prave tu startne pozicije, jer računaju tu Evropska unija i tako dalje, ako to u kojem slučaju pobedi, jer Evropska unija želi da pobede proevropske stranke. Evropska unija kaže, nas uopšte ne interesuje političke stranke u Srbiji. Važno je da je za Evropsku uniju. Važno je da kaže, ispunjavam bespogovorno briselske zahteve u Srbiji, pa i po cenu otkaza i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I sad je poenta kako ovih 80% da se prevare. Pa se javlja ovaj, čekaj zna, Bela Lađa, ovaj Šojić i Ćirko. Međutim, odaju ih njihovi potencijalni birači po anketama. Znači, i kod SPS-a, i kod Bele Lađe, i kod PUPS-a, i kod Jedinstvene Srbije, i kod DSS-a, većina ona koja se izjašnjava da bi možda glasala za njih, njih vidi kao grupaciju koja je protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. To građani osjećaju. Ali šta vredi to što građani osjećaju? Kada lideri ovih stranaka moraju da slede Evropsku uniju. Sećate 2008. godine kako je Dačić prevario birača? Vidite, CRS, DSS i SPS imali su 128 mandata. I svi oni koji su glasali za SPS nisu glasali da se ide u Evropsku uniju. Dačić lepo 20 mandata prebaci tamo. Sad ću čekati da me podrži. SPS je prenao 20 mandata tvojoj koaliciji. A koliko vi očekujete da ćete imati na narednim izborima? Mi? Srpska radikalna stranka, da. Pa mi intenzivno 20 godina radimo na koalicijalnom sporazumu sa narodom. Mi smo jedina stranka koja sama uvek ide na izbore. Mi gledamo da građanima objasnimo zašto je za njih mnogo bolje kad se kaže Srbija nema alternativu. I ne prizivamo levo, desno, gore, dole. Jer kad se priziva čikiris levo, desno, gore, dole, istok, zapad, sever, jug, nije bitno. Onda šalješ poruku, ja sam nesposoban. Ovaj narod je sposoban, samo treba malo se zavede red. A koliko je to procenat? Pa znate šta, bilo bi nagađano. A dobro, ali znamo zvanične statističke analize. Iz vaše stranke čujemo da su one i plaćene, i naručene. Da, pustite te analize, to svi znamo. I koje su vaše, šta očekujete, koji procenat? Mi smo postavili cilj da osvojimo minimum 126 mandata, kako bi mogli da uredimo se. Ali smo postavili i minimalni cilj, 84 mandata, kako bi sprečili Čikiriza i njegove da promene ustav, jer oni hoće iz preambule da izbace Kosovo i Metohiju. Pa zar vam ne deluje suludo danas neko reklamira Evropsku uniju, a Evropska unija u raspadanju? Evropska unija, Čikiriz, to ti je jedan bezdan, evo ovakav. I ovdje ide jedan kolosek. U tom bezdanu vise 5 vagona. Grčka, Italija, Španija, Portugalija, Irska. A na zemlji, na koloseku, se nalazi 22 vagona koji onako rikverca. Bije vatra po šinama. Da ih ne povuku, ovih 5 da ne odu u Amus. A onda iza 22. vagona ima jedna sajla, kilometar dugačka. I na kraju te sajle ima 6 vagona. Albanija, bivša Jugoslovenska republika Makedonija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Kosovo i Srbija. Evropska unija posebno razmatra Srbiju, posebno Kosovo u svojim izveštajima o napretku. To znaš? To sam ti pričao. To je ta grupa SEE6. To su oni potencijalni kandidati, najlepši magarče do zelene trave. Šta je nama najpametnije? Da ova 2 vagona otkačimo. To su 2 naša vagona. I da pustimo ovo neka idu u ambis. Kakve mi veze imamo s njima? Mi nismo članovi Evropske unije. Čikiriz, pa 2007. godine šta su rekli ovi radikali što ti baš mnogo ne voliš? Ako vi iz Evropske unije smatrate da Evropska unija ne može, ukoliko Srbija nije član Evropske unije, evo mi radikali kažemo preko noći, na engleskom jeziku neka budu, ima da izglasamo 2800 zakona. Ali da nas odmah primite u Evropsku uniju i da nam garantujete da nećete da nam dirate Kosovo i Metohiju. Oćutali su. I dali su 2 jasna odgovora, čutali. Nikad mi nećemo biti članovi Evropske unije i nama otimaju Kosovo i Metohiju. Pa kako možemo da idemo tamo gde su naši neprijatelji? Pa vidite šta rade oni sa proevropskim strankama? Traže insajdera. Traže unutrašnje priznanje njihovih zlodela nad ovim narodom. I zato vam kažem, ja očekujem 80% građana, jer računam da i veći procenat od 80 su normalni ljudi u Srbiji.
Oni su vidjeli da od ove labudove pesme nema ništa. Po 12 godina mlatite razmu slamu, Evropska unija, Znate kad mi dođemo u Evropsku uniju kako će da bude lepo. I drugo nešto, čekaj, zapamti. Pozivaš se na neku nadu. Zapamti. Velike filozofi su rekli. Nada ubija inteligenciju. Ovaj narod je inteligentan. Prošla je ova etapa 12 godina eksperimenta. To je tako bolan eksperiment. Dugotrajno, trpno stanje. Šta mislite, šta bi se desilo, kojim slučajem, ne daj Bože, da pobede proevropske stranke? Njih 16 i da naprave koalicijonu vladu. Koji bi haos bio u Srbiji? Gospodine Krasiću, hajde da to ostavimo, da vidimo šta će biti posle izbora, ko će osvojiti koliko procenata i ko će pobediti. A sada da pređemo na treću temu, jer bližimo se kraju emisije. Novi pregovori i obrt u rešenju kosovskog problema. Kao da je Srbija uspela da konačno dobije podršku za neke od svojih uslova. Sa druge strane, reakcije kosovske delegacije su izostale, bar za novinare. Dilema je samo da li su apetiti Kosova povećani ili je pritisak kosovske javnosti na sopstvenu delegaciju da od gotovog ne napravi veresiju pružanjem kompromisa Srbiji prevelik. Istovremeno ostaje dilema kolike ustupke traži Srbija, da li su izraz dobre volje kako bi evropske integracije krenule sa mrtve tačke ili će samo doprineti da lakše progutamo gorku pilulu rešenja kosovskog problema. Dakle, videli smo treću temu. Gospodine Krasiću, politika radikala prema Kosovu se zna, poznata je apsolutno. Da li mislite i u kojoj meri je moguće sprovesti je i po kojoj ceni? Vrlo prosto i jednostavno. Znate, sve stvari treba toliko pojednostaviti da bi bile svima jasne. Evo, čikari su. Skraćena lekcija. Molim vas, vrlo kratko, bližimo se kraju. Vrlo ćemo brzo. Vidite. Jedino je Srpska radikalna stranka bila protiv plana Ahtisaari Černomidin. Tako je. I Srpski pokret obnove i sve stranke su podržale plan Ahtisaari Černomidin. Na osnovu toga je došla rezolucija 1244. I po planu Ahtisaari Černomidin i po rezoluciji 1244. Kosovo i Metohija je sastavni deo Republike Srbije. Dve stvari treba da se reše u sledećem periodu, kako piše u rezoluciji 1244. Ne idem po tačkama tamo, bezbednost, povratak i tako dalje. Suštinska autonomija i široka samouprava. Ko treba da razgovara o tim stvarima? Vlasti u Republici Srbiji sa Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija. Početak i kraj cele priče. Znači, nema ni referenduma, kao što su nas plašili prve 3 godine, ti to možda ne znaš, i tako dalje, i tako dalje. Ali bih vam preporučio, pošto naši stavovi su poznati, da obezbedite knjigu Wikileaks Mijada i da vidite depeše kako iz američke ambasade u Beogradu, tako i iz njihova misija u sedištu Ujedinjenih nacija i State Department, što je slao te svoje depeše, gde su razložili celokupnu situaciju. Još od 2006. godine. Rekli su Vuku Jeremiću, poslednji korak, Kosovo mora biti nezavisno. Navodno on tamo plakao, nešto to, nešto, neka priča. Ali nama se servira priča i Srbija, i Evropska unija, i Kosovo i Metohija. Imali smo... Pa onda imate 2007. godinu, decembar mesec. Gospodine Krasiću, samo da kažem, imali smo celu emisiju o Wikileaksu, o celom problemu Kosova i sve smo to razgovarali. Gde Borko Stefanović kaže, nemojte, braćo Amerikanci, još da priznate nezavisno Kosovo. Sačekajte da prođu izbori, da Tadić pobedi, pa onda priznajte. I desilo se priznanje 17. Razmatrali smo i taj problem. I ko je pozvao EULEX? To niste razmatrali. Ko? Boris Tadić. Pa je predsjedničko saopštenje Saveta bezbednosti decembra 2008. godine ubacilo EULEX, a to mu je podmetnuo Koštunica, koji je u severnom delu Kosovske Mitrovice napravio evropsku zgradu. A znaš ko je Čikiric pravio tu zgradu? Vlada Milentijević. Ona je poslanik iz Ibarskog Kolašina. Pa to je osmišljen jedan sistem. Kako da se izdejstvuje priznanje, faktičko priznanje našom saglasnošću i našim pristajanjem. I iz toga se izvlači zaključak kolika je odgovornost građana na sledećim izborima koji će biti referendum. Ko je za Srbiju, ko je za Evropsku uniju. Srbija na sledećim izborima mora da pobedi. A ne sa pričama o Evropskoj uniji koja će biti dobra 2389. godine, Čikirić. Čuli smo šta je rešenje po vama. Politika prema Kosovu, znamo da je to bitan deo preokreta. Na koji način? Pazite, ja sam znao da će gospodin Krasić ovako nastupiti.
On je o svemu pričao osim o rešenju. Znate koje je rešenje sada da mi povratimo Kosovo u državni okvir Srbije? Rat. Opet bi na strani kosovskih Albanaca bili NATO pakt i tako dalje. Znači, rešenje nismo dobili. Zašto rat? I Srpska radikalna stranka želi da predstavi sebe, i to nije prvi put, to je njihov politički život. Dobro, da pričamo. Ne, znači daću ja rešenje, naravno. Kao jedinu stranku koja se zalaže za Srbe na Kosovu i Metohiji i jedina stranka koja žali zato što smo mi izgubili suverenitet na Kosovu i Metohiji, mada će verovatno gospodin Krasić, jel se vi slažete da smo mi izgubili suverenitet samo? Dobro, odlično. Znači mi dole imamo vojsku, policiju, pravosuđe, ubiramo porez. Pitanje šta vi podrazumevate? Molim vas, imamo još malo vremena do kraja. Pazite ovako, na preokret. Tamo je privremena uprava Ujedinjenih nacija. Mi imamo faktičko stanje dole da nijedan premijer, ni predsjednik države posle 2000. godine nije mogao, niti danas može da ode na Kosovo i Metohiju kao deo svoje teritorije bez saglasnosti međunarodnih snaga. Kosovo je nezavisnost upravo ostvarilo na rezoluciji 1244 i Međunarodni sud pravde je, nažalost, presudio u korist kosovskih Albanaca. Posebnost uslova u bivšoj Jugoslaviji i posebnost sporog pridruživanja Evropskoj uniji se ogleda u tome što su se ovde, nažalost, na prostoru bivše Jugoslavije, u vreme kad se Evropa ujedinjavala, kad se rušio Berlinski zid, dogodio jedan krvavi rat u kome su strašni zločini činjeni sa sve tri strane. Izvinite, molim vas, ali srpska politika ništa nije razumela, kao što nije razumela Srpska radikalna stranka. Sećate se njihovih obećanja da će Rusi poslati S-2 Suhoj, Kozake i tako dalje, da će Kinezi i Rusi objaviti Amerikancima NATO paktu, Treći svjetski rat i tako dalje. Mi danas imamo dve mogućnosti. Jedna mogućnost je da priznamo realno stanje tako kako je, pa da na podlozi realnog stanja tragamo za rešenjima. Pošto je stanje takvo kako je, a niko ne voli što je takvo kako je, mi imamo dva osnovna zadatka. Da zaštitimo srpsko stanovništvo i da zaštitimo srpsku kulturnu baštinu na Kosovu i Metohiji, a ne da podstrekavamo srpsko stanovništvo na sukobe sa većinskim Albancima, a da država sama ne može ništa realno da im pomogne bez pomoći međunarodnih snaga. Preokret će sljedeću kampanju voditi jednu rizičnu kampanju u kojoj ćemo građanima, poput ekonomskih tema večeras s kojima smo pričali, pričati samo istinu. Vi danas građane, običnog građanina, bilo gde da sretnete, on će reći mi smo izgubili Kosovo. Pa nema. Izgubljeno je 99. Izgubljeno je politikom Socijalističke partije Srbije i Srpske radikalne stranke. Socijalističke partije Srbije koja je sada promenila politiku, upravo je gospodin Krasić, promenili su politiku do 2008. su bili protiv Evropske unije, a sada su. Radikali su. Nažalost, mislim, svaka čast njihovoj politici. Oni su od početka ostali dosledni protiv Evropske unije i tako dalje i sada je pitanje šta je rešenje. Znači, mi mislimo da mi ćemo najbolje pomoći srpskom narodu na taj način što ćemo snažiti srpske institucije na Kosovu i Metohiji, što ćemo stvariti najsnažnije veze sa državnim institucijama, što ćemo finansijski pomagati na svaki drugi način naše stanovništvo dole, a ne gurati ih u sulude sukobe u ambijentu i okolnostima kada to može samo da izađe na loše što se tiče srpskog stanovništva i srpske kulturne baštine na Kosovu i Metohiji. Ne znam jednog jedinog razumnog Srbina u Srbiji koji nije svestan ovih činjenica, ali se slažem da je i ovih zadnjih nekoliko godina bilo mnogo medijskih manipulacija. Da se pričalo... Evo, sve to. Čuli smo šta je rešenje. Evo, za kraj samo tvrdite da Preokret ima sve bolji rejting, da je posebnu podršku ima Šumadija. U celoj Srbiji je zbog dva razloga. Svi građani koji u Evropskoj uniji vide perspektivu i za investicije, za radna mesta, i za zaposlenje, i za stvaranje ambijenta kakav postoji u najrazvijenijim
zemljama trenutno u svijetu, a to su zemlje članice Evropske unije, u sve probleme koje Evropska unija danas ima, one u pokretu preokret prepoznaju, da kažem, u pozitivnom smislu najekstremniju evropejsku ideju koja nije nijednog jedinog momenta skrenula sa tog evropskog puta i stalno smo ukazivali pre svega na domaće prepreke na tom evropskom putu Srbije i mislim da će se u Srbiji, slažem se sa gospodinom Krasićem, samo je Srpska radikalna stranka i delom Demokratska stranka Srbije protiv članstva Srbije u Evropskoj uniji, ali ja sam skoro, recimo, boraveći u Poljskoj i razgovarajući... Čuli smo sve da ne širimo priču. Ajde vam ja kažem šta to znači. Samo kratko. Znači, evo, kraj emisije. Žela bih da za kraj spomenemo, znamo u kakvoj je situaciji Vojislav Šešelj, šta se sve dešava, zaista u pitanju je humanost prema jednom čoveku koja se ne pokazuje. Miting koji se organizuje sada upravo u subotu, šta očekujete od njega i šta očekujete od 5. marta kada će biti početak završnog procesa? Pa za subotu 25. zakazali smo taj miting u Areni da obeležimo početak 10. godine kako je Vojislav Šešelj u pritvoru u Haškom tribunalu, da podsjetimo da on vodi 3 borbe, nadamo se da će one biti uspešne. Prvu borbu da se čuje istina i da ako je moguće pobedi pravda. Deo te borbe jeste i 5. mart kada će biti iznošenje završnih reči, ali to će nekoliko dana da traje, pošto je prvostepeni postupak. Da li će, kako je najavio, pobediti Haški tribunal odlaskom? Pa ja moram da vam samo skrenem pažnju da sve presude koje su donete u Haškom tribunalu, pravosnažne presude, pravosnažno okončani predmeti vezano za lokacije koje se ponavljaju kod Vojislava Šešelja u njegovoj optužnici. Znači, u tim pravosnažno okončanim predmetima sve te tačke koje se ponavljaju kod Vojislava su bile predmet rasprave, tako da su tamo otpale. Tamo u tim pravosnažno okončanim predmetima nema čak ni Vojislava Šešelja, ni dobrovoljaca, ni tih tačaka, da ne ređam te lokacije. Tako da te presude praktično po principu pravosnažnosti i dejstva pravosnažnih presuda i obaveznosti verovatno zahtevaju, ja ne bih rekao oslobađajuću presudu, nego napokon jedan odgovor da li uopšte može da postoji optužnica protiv njega za Mi se slažemo da je Šešelju povređeno osnovno ljudsko pravo na suđenje u razumnom roku. I druga borba koju Vojislav Šešelj vodi jeste borba za život. To mora da se kaže. I treća borba da se jednostavno zaustave ove uvrede i ove klevete koje se iznose prema Vojislavu Šešelju, iako je tamo u Haškom tribunalu, i da jednostavno poručimo da srpski narod stoji iza Vojislava Šešelja. Taj miting smo organizovali sa jednim nazivom Srbija neće u Evropsku uniju, Srbija hoće Šešelja. Pozivamo sve koji imaju poštovanja za sve ono što Vojislav Šešelj radi u Haškom tribunalu, da nam se priključe, da sa tako velikim brojem ljudi pošaljemo poruku i Vojislavu Šešelju da istraje u ovim borbama koje vodi, ali i da pošaljemo i poruku onima koji su osnovali Haški tribunal da su pogrešno zamislili varijantu da hapšenjem Vojislava Šešelja, držanjem u pritvoru, može da se uguši u Srbiji srpska slobodarska misao. Vojislav Šešelj je simbol borbe srpskog naroda za slobodu. Kao što su napravili veliku grešku i sa pučem u Srpskoj radikalnoj stranci, koji je takođe bio u direktnoj vezi sa ubistvom Vojislava Šešelja. O tom potom, verovatno će neka emisija biti, pa da se i o tome iznose podaci. Ima ih dosta i u ovoj knjizi Wikileaks mi jave, ima i u ovoj knjizi Politička fukara posvećenoj... Dobro, za ovu emisiju je zaista dosta. Probili smo termin. Hvala vam što ste došli. Gledali ste emisiju Pravo ste, ko je u pravu, procenite sami. Ostanite uz televiziju GEM. Prijetno večer. Ima jedna izreka